Život mora da ide dalje, mora da se radi, privređuje, zarađuje, ekonomija i privreda ne samo u Srbiji, već i u čitavom svetu trpi veliki udar i veliki pritisak zbog COVID-19. Kakva je situacija kod nas? Juče su pristigli minimalci, treći u nizu. Paket mera vlade Srbije za oporavak privrede, to svakako nije dovoljno. Moraće mnogo više i entuzijazma i snažljivosti i pomoći državi i saradnje i povezivanja i raznoraznih čarolija kako bi se sa što manjim posledicama izašlo iz ove krize. Svakako svoje mesto u toj priči godinama unazad ima i civilni sektor, Eneka iz Niša. Godinama smo pričali o konkursima koji su sprovođeni, konkursima na teritoriji čitave Srbije. Svi znate projekat Pokreni se za posao, gde je privatnim biznisom počelo da se bavi, zahvaljujući ovom projektu i ovoj organizaciji, na desetine mladih preduzetnika. Ovog jutra govorimo, ajde najprej da krenemo o trenutnoj situaciji. Sa nama u studiju je prvi čovek Eneke, Milivoje Jovanović. Dobro jutro i dobrodošli. Situacija jeste komplikovana. Kako je preduzetnicima? Nije im lako. Preduzetnicima u Srbiji nije lako, kao što nije preduzetnicima u svetu. Ono što mi sad vidimo, to su onaj prvi efekat krize, kad smo još uvek u nekoj izolaciji i u Srbiji i u svetu, ali u druge strane, ono što preduzetnik najviše brine, gde je taj neki izlaz. Zato što nakon ovog perioda, negde od septembra, se očekuje i drugi udar krize koji će da se odlikuje pre svega to što će biti smanjena tražnja. Navike ljudi u poslednje vreme promenile, znači videli su koliko su bitne neke stvari, tako da mnoga roba i mnogi usluge više nisu primarne, nisu primarne u potrošnju. I onda se očekuje ono što je pa još od nove godine, to je taj nova normalnost. Kako će bi izgledati navike potrošača, kako će izgledati potrebe potrošača nakon ovog perioda. Vidimo da je drastično pala prodaja svih onih roba i usluga koji nisu neophodne za osnovno poslovanje. Ušao je strah u kosti ljudima i to nije samo u Srbiji, nego u celom svetu. Mislim da se to čak najviše odrazilo u zapadnoj Evropi, u Americi, i kad stane njihova privreda, kad njihovi potrošači, kad više nemamo novo pravo potrošačko društvo, time staje sve ostalo. Mi imamo trgovinske partnere sa širom Evropi. Sad trebamo sigurno da vidimo kakva je situacija, ne znam, u Nemačkoj, Italiji, u Francuskoj, Austriji, koje su najveći naši trgovinski partneri. A samim tim i kako to utiče na domaću proizvodnju, na onaj sektor koji, pre svega na male i srednje preduzeće, koji imaju izvoz. Samo trenutak, imamo mali tehnički problem, gledat ćemo da ga vrlo brzo rešimo. Ostanite sa nama, dragi prijatelji. Ponovit ćemo taj deo priče. Tonski problem, dešava se program i da uživo. Dakle, pričat ćemo o tome i o situaciju u kojoj se nalaze mnogi preduzetnici, a to je da tržište polako nestaje. To je ono što je Milivoje malo prepomenuo, da tržište polako nestaje, da se neke robe manje traže. To možemo da zaključimo i po internet ponudi. Dakle, svi oni proizvodi koji nisu vezani za opstanak, što nije životna namirnica, neka preka potreba, vidimo, kruži reklama, ekstra popusti. Takođe, možemo da zaključimo da su mnogi i domaći preduzetnici i strani investitori u problemu zbog repromaterijala i zbog smanjenja prodaje tih proizvoda. Posebno su na udaru tekstilna industrija i autoindustrija, ne samo kod nas, nego u svetu. Milivoje, mislim da se sada dobro čujemo. Hvala, Žiko. Evo tako, jeste dobro. Možemo da ponovimo čitavu priču. Možemo da, znači, cela situacija, koliko je bitno ono što se dešava u Srbiji, toliko je bitno i u svetu. Mi smo jedna mala zemlja, jedno malo tržište koje je gledano i u pozitivnom i negativnom smislu prati svetske trendove. Ono što se desilo u prethodnom periodu, ta vanredna situacija je dovela do toga da smo imali taj neki direktni udar kad ljudi nisu mogli da, zato što su bili kod svojih kuća, nisu mogli da troše robu ili usluge, ali ono što je još opasnije da se čeka, onaj period koji će biti od septembra, kada očekujemo i mnogo veće otpuštanja, a to je period kada ljudima padaju potrebe za novom potrošnjom. Znači, jednostavno, mnoge stvari koje su nam bile bitne, sada više nisu bitne. Vratili smo se sebi, povukli smo se u sebe. Ostali smo u svojim kućima i vratili se nekim osnovnim potrebama. To je neko dno piramide. A ono što očekujemo od nove godine, ta je neka nova normalnost. Da li će ekonomija svetska ikad izgledati isto? A šta vi mislite? Pa, dugo ste u toj priči, ja sam pratite. Prvo mislio, evo, iskreno, ja sam mislio da će se sve to, ovo sad, otprilike,
sa ovim produžetkom ove cele situacije kod nas i u svetu, malo manje sam optimista. Mislio sam da će u onih prvih 2-3 mjeseca koliko je trajala kriza, da to negde s jedne strane nagomila ljudske potrebe i želje da se nakon toga vrate u veću potrošnju. I da će to za mnogi sektor znači nadoknađivanje i da će biti mnogo veća prodaja u narednom periodu. Ali očigledno da ako gledamo sad i naše tržište, ali i tržište u svetu, u zapadnu Evropu, Ameriku, potrošači su promenili svoje potrošačke navike, povukli su se sebe, uplašili su se šta će biti posle. I onda više nema onog, zaradio sam toliko, mogu da potrošim polovinu plate na određene robe i usluge koje mi nisu neophodne. To se promenilo. Čini se kod nas, Milivo, izvini, u Americi smo isto imali, i nije ovo naš recept da se građanima daje po 100 evra, 1000 evra, 300, 400, dakle, upravo da bi se pokrenulo nekako potrošnje. Čini se da nemamo te efekte za onih 100 evra potrošnje, ili se to čuva u štek, ili se ulaže u grejanje, već kako to... Pa obično u ekonomiji... Nema klasične potrošnje, onako kako se očekivalo bude zamajac. Obično u ekonomiji postoje multiplikatori koji kad... pokrenete jedan sektor, utiče na drugi. Kad pokrenete potrošnju na jednoj strani građana, to utiče na prirodu. Ali toga očigledno u ovoj situaciji nije bilo, jer je taj strah očigledno nadvladao i to je neki dugoročni efekt koji će imati. Ta neka nova normalnost, ja mislim, će biti sasvim drugačija. Vidimo sada da ljudi totalno su drugačije ponašaju u različitim prilikama. Evo toga da ove godine nismo mogli da odemo nigde na odmor, pa je to uticalo nekih par milijardi na sve nas. Drugo, bruto društveni proizvod Srbije, koji je generalno mali, koji je nekih 42 do 45 milijardi, je nedovoljno da pokrene ponovo tu. Ako mi nemamo sad narudžbine iz inostranstva, ako nemamo izvoz, ko će da pokrene ponovo taj točak? Da već ponese repromaterijal i kažu pitanje da li će da se nastavi proces ili će da se redukuje broj radnika. To je znači ne samo naš. Zemlje se izoluju. Ono što sad imamo trenutno, to je ta izolacionistička politika gde se zemlje vraćaju u sebe, a vidite da i veliki proizvođači spomenuli ste automobilsku industriju, da jednostavno ni Mercedes nije mogao da proizvodite što ima pola delova koje dolaze iz Kine. Mi smo imali sad u situaciju da je prvi put Lufthansa pred bankrotom ukoliko ne pomogne država. Kad upoređujem s onom krizom, ja sam baš bio i svoj magistarski rad pisao o uticaju svetske i ekonomske krize 2008-2012. I sad gledam taj neki efekat koji je bio. Iako je kriza trajala 4 godine, efekat je bio mnogo manji nego što je sad za ovih par meseci koliko imamo ovu situaciju. Paket pomoći koje su evropske države i Amerika dale. Evo daću jedan primjer. Amerika je bila za taj period od 4 godine izdvojila nekih 700 milijardi dolara da pomogne svoju privredu. Sada je taj paket raste sa 3,5 hiljade milijardi na 5 hiljade milijardi. I dalje nema istog efekta. Za 3 meseca je veća nezaposlenost nego što je bila za ceo period od 4 godine. Isto se dešava i sa Nemačkom i Evropskom unijom. Generalno, i to je nešto što mnogo utiče nas. Mi to sad ne vidimo jer opet kaže, kao što ti rekao, stave transport. Nemamo repromaterijale iz celog sveta. Sve što je sem onih primarnih potreba, prehrambena industrija, ta neka koja se jedino... Jedino to i u Americi. Naši prijatelji imaju firme, transportne firme u Čikagu, pa sa njima iskoristim priliku, razgovaram, Milivoje kaže, e, to ide. Roba široke potrošnje, osnovne životne namirnice, hrana, to funkcioniše, to se traže, ali drugo, ne. To je, da kažem, to su neke osnovne ljudske potrebe. Tu imamo neku piramidu potreba i to je osnovno da imate, da jedete, da spavate, da se obučete. To su osnovne potrebe. E sad, one ne stvaraju tu neku dodatnu vrednost koja je potrebna da ponovo pokrene ekonomiju. Znači, bez neke veće potrošnje. Da li to može da se pokrene sa 100 evra? Sigurno da ne može. Jer nama sad u ovom momentu fale mnogi novci. Mnogi firme su, pogotovo određeni sektori kao što je turizam, ugostiteljstvo, ali i mnogi drugi. Mi sad gledamo prema našem ponašanju koji su to sektori koji više ili manje utiču na naš svakodnevni život. Sve je to uticalo i imamo, ne znam, nekih, koliko sam čitao po statistici, 10.000 ljudi ostalo bez posla, ali moramo da znamo da su sve one firme koje su iskoristile mere da uzmu po 30.000 dinara, moraju da drže radnike do kraja godine. Šta će biti posle tog perioda? A i tu baš nije tako jednostavno, politika kaže, dobili su po 30.000. Jesu neto radnici, ali su na tim 30.000 poslodavci trebaju da uplaćaju doprinose. E, samo što su te obaveze odložene posle nove godine, ali te obaveze ostaju. Isto se dešava i sa ovim merama vezano za kredite za likvidnost koje je dala država. Opet su to krediti, to nisu besplatna sredstva. Nije bitno da li je kamata 1%. Preduzetnicima nikad nije problem da plate kamatu 1, 2 ili 5%. Problem je vratiti glavnicu, odnosno ceo dug, ako ne obavljamo nikakvu delatnost. Tako da je situacija jako loša i mislim da ćemo te efekte tek vidjeti od septembra, odnosno od nove godine. Milivoje, širom Srbije držite predavanje, razgovarate se privrednicima, preduzetnicima. Tema je, između ostalo, kako vratiti preduzetnički duh u uslovima kakvi jesu.
kada je nedovoljna likvidnost, kada nema dovoljno para, nema investicije, kako zapravo vratiti taj preduzetnički duh? Mi radimo sa malim biznisima i ono što, jer je to sektor kojom smo posvećeni kao organizacije zadnjih 15 godina, radimo sa njima na tome da krenu od početka problema, da dođu do nekih drugačih, neću da kažem inovativnih rešenja. Ima inovacija malih ili većih, ali da kad definišu svoj proizvod, svoj proizvodni asortiman ili kad definišu svoje usluge, krenu od osnovnih ljudskih potreba, odnosno koji problem oni rešavaju. Nije sada doba kad mi kažemo, ok, ja proizvodim ovo, pa ću sad to pokušati da probam. Kupac je sad glavni, tržište je glavno i ono definiše šta će biti naš proizvodni asortiman. I ja stalno objašnjavam preduzetnicima, evo juče sam i prekjuče bio u Kragovicu, isto sam radio sa preduzetnicima. Ja kažem, svaki biznis ima tri stuba. Prvi stub je tehničko-tehnološki, odnosno proizvodni stub. I tu je gde mi definišamo sam proizvod, gde definišamo koje će karakteristike ima taj proizvod, sertifikate, dozvole, pakovanje, etiketa, sve u paketu. I to je prvi stub. Drugi stub je komercijalni ili marketinški stub gde mi definišemo ko je naš kupac. Da li je to fizičko lice, da li je to pravno lice, da li je taj kupac iz zemlje, iz inostranstva, veleprodaja, maloprodaja, direktna prodaja i tako da. I treći stub koji je finansijski. Finansijski stub nam kaže koliko mi zarađujemo tog proizvoda. Jedini cilj bavljenja biznisom je profit. I često ljudi kod nas, kad krenu nešto, krenu od onog prvog stuba i kaže ja znam da proizvodim to i to, mnogo se sviđa i meni i mojima i familiji i komšijama, a s druge strane nema definisane kupce. Ili na tim proizvodima koje radi, ne radi dovoljno efikasno, ne radi dovoljno produktivno i ne zarađuje dovoljno njima. Nije uvek zarada ni na premium proizvodu. Mnogi krenu sa proizvodnjom premium proizvoda pa se posle par godina vrate na one osnovne bazične proizvode jer je takva želja kupaca. Ili s druge strane, kad mi sad pogledamo to, stalno mora postoji taj proces, da stalno prema kupcima redefinišemo od toga, aha, imam taj proizvod, ide na tržištu ili ne ide. Zarađujem ili zarađujem, koliko ne zarađujem, ali sad se vratimo na prethodni korak da vidimo ponovo kako da redefinišem svoj proizvodni asortiman, kako da dođem do grupe kupaca koji mogu i koji žele da kupe taj proizvod. I to je stalni proces. Znači, jednostavno, ranije smo biznis planove radili na 3 godine, na 5 godina, sad se to bukvalno, ti biznis planovi se menjaju, pogotovo sad u ovoj situaciji iz meseca u mesec. Pokušane su razne stvari, ne može da bude sve online, to je jedna velika greška ljudi. Proizvod može da se proda online. Ali on mora da se proizvede na licu mesta, on mora da se proizvede realno. Upravo ono što si rekao, ukoliko nema sirovine, kako da proizvedeš ti proizvod, pa sad online. Svi pričaju online prodavnice. Ma ljudi, mi treba da dođemo do tog proizvoda da bi on bio prodan, da neko klikne, pa opet i kad ga neko klikne, on ne stiže online, nego treba neko logistika, treba transport, treba da dođe do tih kupaca. A nešto nije milivo iz online. Evo, naveš jedan primer online prodaje kad je bilo proleće i sada bile su mi zanimljive stubaste ruže. I online iz Varvarina da stigne, online preduzeće kasnilo 3-4 dana, uhvatio vikend, došle, uvele ruže. Mislim, stvarno... Mnogi proizvodi zahtevaju, znači, pre svega nije samo do proizvoda. Nije samo do usluge. Mi živimo u vremenu ekonomije i iskustva. Što znači da nije samo da li si kupio proizvod, nego i uslugu koju si dobio pritom. Neki put i ta usluga koja ide uz proizvod, da li je to pristup samog proizvođača na način na koji je prodaje, na način koji vodi račun od kupcima ili s druge strane produženi garantni rok, kraće vreme. To je neki put bitniji nego sam proizvod koji, a to jednostavno kroz ovaj način prodaje to ne može da se prenese. Tako da je jako bitno da se ipak vratimo neke stare stvari da proizvod i vidimo i pipnemo i probamo i sve to doprinosi da taj proces prode koji ima nekih, ajde sad ja pričam malo teoriju, ima nekih 5 faza od toga da imamo ljudsku potrebu pa da onda vidimo kako da rešimo tu ljudsku potrebu, pa da vidimo koje su alternative, pa da izaberemo jednog konkretnog proizvođača, odnosno proizvod ili uslugu, pa da toga kupimo. Naš je cilj da taj proces prođe što bre. Na ovaj način sve je to usporeno i opet i onaj potrošač koji je imao, to pričamo o ovim potrebama, koji je imao neku potrebu na kraju da ustane i nikad ne kupi taj proizvod ili uslugu. Milo, još 2 pitanja vrlo zanimljiva. Ajdemo prvo da prodiskutujemo malo. O kome država više brine? Milivo je i neka su uvijek bili uz te male mikropreduzeća. Imamo velike kompanije. O kome država u ovom trenutku baš je utisak više brine? Pa moj lični utisak je da država trenutno više brine o velikim biznisima. To možda ima da bude dobro, ali zašto nije dobro kod nas? Nije dobro zato što ti veliki biznisi, to su mahom inostrani velike domaće kompanije, ne prave lanac vrednosti. Kad bi taj veliki biznisi postojali kakvi jesu, da kažu, ok, od ovoga što smo mi sagradili fabriku u Srbiji, mi ćemo da imamo 40, 50, 60% domaćih dobavljača.
To bi bilo ono okej. Onda bi se razvijali ti mali biznisi, prvo mikro, pa bi prerastali u male, pa u srednje, a ovako mi nemamo to. 99% onoga što uđe u taj proizvod bude iz uvoza i mi samo pravimo taj platni deficit koji je loš. Znači, bukvalno švajcarska industrija. Uđe iz uvoza, mi napravimo i izađe. Mi nemamo, na primjer, mi nemamo rast. Mi ako gledamo taj neki ukupan broj, 99,7% su mikro, mali i srednji biznisi. Tako je u Evropi, tako je u svetu. Ali ako mi gledamo, uđemo u malu strukturu, vidimo da mi nemamo rast iz mikrobiznisa. Mikrobiznisi, sada ne idemo u detalje, to su male firme do 10 radnika, pa su mikro, pa male su od 10 do 50, pa od 50 do 250 u srednji. Mi nemamo taj rast iz mikrobiznisa u male, iz malih u srednje preduzeće. Da bi radili sa takvim velikim biznisi, nama trebaju jaka mala preduzeća i jaka srednja preduzeća. E, mi to nemamo i nedovoljno je da bi biznis i mogo da izveze. Mi svi insistiramo da se izveze i taj izvoz je i bio krenuo. Ali nemamo to domaće tržište koje je dovoljno jako da par godina isprati kompaniju, da je dozvoli da poraste, da je dozvoli da postane konkurentno. Nije lako izaći na evropsko tržište i sem ukoliko nemate neki autentičan proizvod, ne znam, s geografskim poreklom, sa nekim našim karakteristikama, ali s druge strane da bude inovativan proizvod. Mnogo malo ima inovacija u proizvodnji i jako se teško i kad imate neku inovaciju, vi onda treba da utičete na promene navike potrošača. Da li to može samo jedan biznis da radi? Pa teško. Može ako je multinacionalni biznis pa uloži milijardu, onda može da promeni navike potrošača. Tako da je malim biznisima stvarno sad situacija jako teška i ono što ja jedino vidim i to je možda jedno što si malo pripitao je da jednostavno smognemo snage da se udružimo i da zajednički nastupimo na tržištu. Opet, ukoliko jedan mali biznis iz jednog sektora tekstilnog, prehrambenog dolazi do sirovina, daj da pomogne nekom drugom biznisu. Daj da zajedno onda izvezu taj proizvodne tržište ili da plasiraju na domaći. E da, Milivoj mi je inače pomogao da upoznam sjajne ljude na Viniku, brend Drvenac, mladi ljudi, to je malo preduzeće, koji su bili inovativni i koji snabdevaju hoteli, restorane širom sveta tim programom punog drveta. A čak i namešta. Ali to je inovativno, to je originalno, ali kažu ponovo, najveći deo tržišta je negdje u inostranstvu. I samo me zanima, pre nego što se osvrnemo malo i na pregovaračka poglavlja, poglavlje 20 o kome vi često govorite na javnim skupovima ili privrednicima ili studentima, kako sada osvajati tržište? Kako u novonastalim okolnostima? Pa... To problem. Pa jeste definitivno problem. Znači, jednostavno, mislim da bi opet, ako pričamo o domaćem tržištu, mora da se vrati ta potrošačka navika, da se vrati vera. Znači, to vam je kao berza. Berza vam je kladionica. Znači, ukoliko ljudi veruju da će raste ekonomija, ona će da raste. Ukoliko veruju da će ekonomija da pada, ona će da pada. I sad, i ako gledate i američku berzu, kad god kupite neku akciju, ajde, to pričam malo teoriju, ona će dugoročno na 10-20 godina uvek da raste. Ali može se desiti da prve, druge godine pada, pa onda. Znači, tržište uvek ima rast i on mora da postoji. Ali sad je bitno da te neke male krive kad tržište pada, kako to preživati. Kako osvajati tržište? Osvajati pre svega maksimalno, opet se vraćam to, maksimalno prilagođavanje potrošača. Ako su se potrošačke navike promenile, onda vi sami morate promeniti i proizvod i uslugu. Aj, promenile se, Milivoj, sada turističke navike. Svi smo letovali u Grčkoj, sada imamo situaciju kakvu. Imamo definitivno do 15. jula, od 15. jula neizvesno, ali 15.000 turista u Grčkoj. Mene ta cifra iznenadila. To nije ni malo malo. E sad, Srbija ima sjajne destinacije, gledamo i ono što se emituje na ovim nacionalnim televizijama. Milivoj puno putuje zbog prirode posla, pretpostavljam da malo više o tome zna. Može li turizam kao najugroženija grana uz ugostiteljstvo i hotelijerstvo sad u Srbiji da nekako, zahvaljujući domaćem tržištu, dobije šansu da udahne vazduh? Ja mislim da može i mislim da će ti efekti više biti dugoročno nego što će biti samo kratkoročno. Mi ukoliko vidimo da će ova situacija na koju naravno ne možemo da utičemo u svetu, neće skoro da se promeni. Mislim će ovo tržište da ispliva u narednim godinama. Ja već vidim da su mnogi kapaciteta popunjeni širom Srbije i to ne one najkomercijalnije destinacije gde ima previše ljudi. Znamo koje su tu planine, Koponik, Zlatibor. Više ove destinacije, što mene vrlo raduje, koje su jako atraktivne, čak i u dosta destinacije na jugu Srbije, puno ima toliko puno kapaciteta. To su mali smeš, to su mali biznisi. Neko ko ima do 30 leže, on je mali biznis. Ja sam za njih više brinem nego za velike hotele. Milivoj, još jedna stvar. Ovih dana vidimo na Bukizi, vidimo na društvenim mrežama hotel, ne znam, 7 dana, 700 evra na Fruškoj gori, Koponik, tradicionalno skup. Međutim, činjenica je
malo da zaverimo, malo dublje. Da, nije to tako skupo, baš kao što se priča na Staroj planini, lepotici imamo sa doručkom noćenje 1.500 dinara, jeste, tako? Jeste, i izuzetan smeštaj, opet kažem... Zapadna Srbija takođe, 1.600 dinara možete naći sa doručkom. To je opet nešto što je dobro, što mislim da će ti biznisi, kažem opet, ne kažem samo u ovoj godini, ali u narednim godinama da osete, oni pružuju mnogo bolje iskustvo nego veliki hotel ili velika neki lanac. Vi tamo odete i šta dobijete? Dobijete lepo mnogo sobu, dobijete upotrebu bazena, dobijete, ne znam, doručak, ručak, večeru koju imate pun pasion. Ovamo dobijete pozitivno iskustvo. Evo, ja sam bio prošli vikend na Staroj planini i bio sam u privatnom smeštaju upravo za takve neke novce koje ste naveli. Meni utisak nije bio ni smešten, nego su bili domaćini. I to kako smo se proveli i kakav smo bili, kakav jednostavno tretman i ta cela neka atmosfera koja je. Znači, to je to celo neko iskustvo. Tako isto kao što sam malo pre pričao za proizvode i za različite usluge, tako isto u turizmu. Sve je bitno kakav utisak vi to ostavite. Sa kakvim sećanjem kupac, potrošač, turista, kako god on bio, kako on to ponese. Jer to je ono što se pamti. Mi uvijek pamtimo dobre stvari, ta neka iskustva. Neće se zapamtiš da li je bio dušek malo tvrđi ili mekši, ali ako si se lepo proveo pa te domaćin sproveo kroz planinu, kroz selo, to je ono što se pamti i to je ono što te vraća, pa se čuješ, evo, ja sam baš u kontaktu sa tim ljudima, evo, bukvalno, postaješ reći, isprijateljiš se i tako dalje, i tako dalje, i to je ono što, znači, ekonomija iskustva. Daj kontakt, da idemo za vikend, da vidimo kako to izgleda na Staroj planini, moje najomiljenije destinacije, definitivno, na jugu Srbije. Ima još malo, kažem. Tako da, opet kažem, opet onaj savjet od malopre za privrednike. Od toga da imate bajični proizvod, da imate bajičnu uslugu, to mora da se proširi na to iskustvo, na pozitivnu impresiju i na ono što ljudi ponesu zajedno sa tim. Neki put je od proizvoda, ako koji god bio prehrambeni proizvod, neki put je bitnije da se isporuči na vreme nego kakav je proizvod. Neki put je bitnije da bude duži garantni rok nego kako izgleda proizvod. Znači, na te neke male stvari, ti mali biznisi faktički se razlikuju od konkurencije. Kad neko proizvodi milionske serije, njega ne interesuje da li je njih pet nezadovoljno. Za mali biznis svaki kupac je bitan. Preporuka od usta do usta i preporuka preko društvenih mreža, blogova je jako bitna. Tako da moramo da gradimo tu komparativnu prednost da smo maksimalno prilagođeni našem kupcu. Znači, ukoliko kupac menja potrebe, mi menjamo proizvod i uslugu. Civilni sektor je jako važan kada je reč o poglavljima, a ne možemo da kažemo da članstvo u EU ne donosi pozitivne efekte kada je reč, naročito o ekonomiji i privredi. Pregovaračka poglavlja su pred nama. Vrlo bitna ekonomska, koja će nam i tekako pomoći i da lakše plasiramo robu. I u Evropi, među članicama vlada i ta ekonomska solidarnost, makoliko nam se činilo da je to daleko, lakše bi nam bilo da jesmo deo te priče, ali nismo. Između ostalog, neka se bavi poglavljem 20, jel tako? Tako. Uz poglavlje 1, 8, 28, 29. To su ekonomska poglavlja. Ekonomska poglavlja. Poglavlje 20 tiče se industrijske politike, jel tako? I čak postoji klaster, sad je neka nova metodologija, vezano za, mi smo sad baš to proučavali i radimo na projektu sa Beogradskom otvorenom školom. Sad se menja metodologija ulaska u Europsku uniju. To je sad važi za Severnu Makedoniju, za Albaniju, za Crnu Goru i za nas, gdje su sva ta poglavlja raspoređena u klastere. Tako da, sva ta ekonomska poglavlja su u jednom klasteru i ona su najviše bitna. Mi tu u mnogim poglavljima nemamo napredak, u ovih koje se najavio nekima stagniramo. 20 poglavlja je pogotovo bitno za ovo o čemu danas pričamo. To je preduzetništvo i industrijska politika. Mi jednostavno tu nemamo napred zato što se naši biznisi ne razvijaju dovoljno brzo. Imamo još jedan veoma bitan akt Evropske unije, to je akt o malom biznisu ili small business act, koji kaže, koji u nekih 10 pravila definiše šta to zakonodavci, šta to privreda, šta to država treba da radi da biste ti mali biznisi razvijeli. I on kaže razmisliti prvo o malima. I sama zakonska regulativa i ove velike kompanije o kojima smo pričali moraju da imaju dobar odnos prema malim biznisima, jer svima njima je u interesu da se mali biznisi razvijaju. Pa i te velike kompanije prodaju svoje proizvode tim istim građanima koje rade u tim malim biznisima. To je ista ona priča, ajde, u Americi džabe se proizvodi jeftiniji iPhone u Kini, a ako taj američki radnik koji treba da kupi taj iPhone nema platu i ne radi. Tako da je to isto kod nas. Znači, moramo da podstaknemo da mali biznisi rastu, da zaposleni u malim biznisima vremenom dobijaju sve veće zarade i da postanu ti potrošači koji će pokretati taj točak koji je, evo, trenutno stao. Miloje, hvala na razgovoru. Vidimo se nekom drugom prilikom i očekujemo ponovo one projekte koje i tekako podstiču preduzetništvo. Malo čim prođe korona, nadamo se što pre. Budite sa nama, dragi prijatelji. Posle špice, vraćamo se u program za 10 sekundi.